Pre neke dve godine imali smo priliku da nam u gostima bude naša draga prijateljica iz Beča, tada gospođica Lili Jovanović, a sada gospođa Lili Lang. I njeno gostovanje u našoj emisiji je naišlo na jedan vrlo lep odziv širok sveta. Pošto se naša emisija prikazuje na satelitskoj televiziji i može da se gleda i u Australiji, i u Americi, i širom Evrope, naši ljudi su lepo prihvatili da mi mislimo i na njih i da želimo da čujemo i šta oni misle o mnogim stvarima i da nam oni iznesu svoje doživljaje, događaje, mišljenje i sl. Zadovoljstvo nam je da nam naša draga prijateljica, s kojom smo se među vremenu družili i u Beču, bude i danas gost. Lili, dobrodošli. Snešla. Pošto smo mi iz dobro obaveštenih izvora saznali da je naša prijateljica Lili podosta putovala ovih godina, želeli smo da čujemo od nje s prve ruke izvorno mišljenje o nekim mestima koje je posetila i eventualno preporuke, sugestije, savete, šta videti, kako videti osim Beča. Lili, šta je to što bi po vašem mišljenju naši ljudi prvo trebalo da vide kad se zapute van naših granica? Jedno jako lepo putovanje koje sam imala, to je bilo na Karibima. To bi mogla svakome preporučiti, treba se videti jedna velika razlika kako je živeti tamo u Južnoj Americi, kako narod tamo živi i kako mi ovde živimo. I onda bi tek shvatili stvarno kako je nama ovde stvarno dobro u našoj Evropi. Ja sam bila jako iznenađena kada sam otišla, odletala tamo za Punta Cana, sa Herbert Lang, sa mojim sadašnjim mužem. I kada smo putovali, to je za mene bio stvarno jedan doživljaj, kada sam videla u suštini kako tamo narod živi i kako je to. Ja sam mislila, da mi tamo odremo, kad smo otišli, kao prvo, leteli smo nekih dobrih 10-12 sati, prvo do Nemačke, do Kölna, i onda odatle, posle nekih nepunih sat vremena, imali smo avion do Punta Cana, kad smo otišli tamo. Kad sam sišla dole, imam što da vidim. Ja sam mislila to je aerodrom kao i kod nas. Međutim, on aerodrom pokrenut se nekom trskom, ali dobro, i to je prošlo. Kad smo stigli u hotel, nešto veliko, glomazno, jako veliko. I to je sve nešto ograđeno. I tu ste u hotelu sa 1500 soba, a nigde ne možete više da izađete. Tu ima stražari koji vas čuvaju i nemate da idete. I mi smo hteli da idemo malo da prošetamo, da vidimo, recimo, kad odem u Tursku. Tamo ima prodavnica, jedna do druge, suveniri, šta ti ja znam, tašni, bilo koje šta. Ništa od toga nema. Izašli smo na ulicu i kaže mi ona samo neko žbunje i pita nas ona gde ćemo, pita ona stražar, preko idemo u grad. Ja kažem, grad ne možete, to je 20 km udaljeno. Aha. Ok, mi smo malo tamo zvoli, vratimo se. Rekao Herbert, dragi moj, izgleda nama da mi odavde ne možemo nigde. To je svugde tako u tim zemljama gde se putuje, gde se ide, da ne možete iz hotela dalje. Lepa je plaža, divna, peščana plaža, beskrajna, ne znam koliko kilometara imate, samo se to kaže plaža, more, jako lepo, čisto. Hoteli, hrana, sve je super, sve je lepo. A usluga, kako je tamo lokalno stanovništvo kao posluga u hotelu? Sve je super, sve je ono tip top, sve je u redu. Samo kažete šta želite i sve ćete dobiti, samo utiče uvijek što nema. I samo nema preko obrade? Ne, ne možete
izaći. Moramo, ovaj, uvek se mora neki izleti ovaj, uzeti tako da se nešto vidi, ako hoćete drugi grad ili nešto, onda se mora izaći iz hotela da bi se nešto neke izlete pravili i tako. Kada smo išli u Santo Domingo, koliko sam siromaštva tamo videla, mislim, to mi danas prati stalno. Koliko gladne dece, kojima ne smete da date uopšte novac, možete im kupiti nešto da pojedu, ali novac nikako to ne daje. Santo Domingo je jedan predivan grad. Tu smo, ovaj, tu sam bila i videla sam tvrđavu od Kristova Kolumbusa, ono tu pored mora. Ali sedala sam da je on sedao, recimo, i gledao celu luku, pratio sve brodove, trgovce, niko nije smeo da prođe, da on ne vidi ko je šta doneo i sa čime trguje. Onda smo bile, recimo, i pijaci, čudo neko pijac tamo kod njih. Nema nikakvih frižidera. Ribe su ovako, na otvorenom sunce, 40 za peklo, ono jaj, one kokoške, sve tako visi. Ja kažem, a gde je led? Ta riba, rekao, ne može tako na suncu da bude. A oni meni kažu, pa to je friška riba, danas je donešena iz mora. Pa sam bila i na plantaži kafe, ne, smo išli. Kako kafa raste u suštini? Ja nisam znala da kafa raste na drvetu, da ona cveta i da je to kao kod naš rive ili trešnje, višnje, šta je znam, ono voće. I ona ima jedno lepo, lep cvet i onda kad to otpadne ima jedno lepo zrno, zeleno i ovaj, u stvari crveno bude i onda se to otvori i bude zeleno seme unutra. I onda ovaj, se to suši i prži i tako dobivamo kafu. Ili ananas, nisam ni znala, ja sam mislila da ananas raste na palmi. U suštini nije, nego ono ovako raste tako visoko i onda tu je ananas i on se tako ceče. Tako, ja, od prilike. Nisam znala. Iskreno vam kažem. Ali to su... Naši gledalci vjerovatno nisu znali, pa evo sada su čuli. Ali, nešto novo. Nešto me stvarno to iznenadilo. Ili čokolada. Recimo, odakle nam dolazi čokolada? Kako se pravi čokolada? I to sam videla i čokoladu sam lično ja pravila, recimo, tamo ima plantaža, zrna čokolade. To je jedna bočka onako, u obliku kao bundeva. I u toj bundevi, recimo, ima nekih 70-80 semenki, koji su ovako velike, kao noka to paca ili tako. Imaju ukus nekako slatko-kiselo, tako taj ukus imaju, kad je sveža. I kad se to otvori, kao što sam otvorila i videla i probala, rekao, Bože draga, je ovo čokolada. Ne? Ali onda smo videli kako se to prerađuje. To se seme izvadi, pa se stavi da se suši. Recimo, između 5 i 6 dana dobio je neku lepu, svetlo-brankastu boju. Posle 10 do 12 dana ono bude tamno-braun i onda još neki 5-6 dana bude, tu je već ona čokolada od 60-70% kakao. U stvari, od tog semena se pravi kakao. To se samelje i dobije se kakao. I to sam isto tako samljela, gledala i sa menom smo onako promešali, on je stvarno čokolada. Kažu naši su da idi kući dođi, šta ima na Ljubeču? Ne znam šta da kažem ovo. Šta bi letos trebalo vidjeti Ljubeču? Kao prvo, mislim, to je dvorac Marije Terezije, treba da se vidi, da se pruči, da se vidi Šembrun. Pa taj poznati Rathaus. Pa Albertina, muzej koji treba da se vidi, normalno prate, bez toga ne možete. Gde su Bečani letos? Gde izlaze uveče, na primjer? Ah,
dosta kafana, dosta kafića, izlazi se, recimo sad ko voli lepu muziku, tamburašu, to je Semendrija, ima jedan restoran koji je između diskoteke, restorana, tako nešto, zove se SFRJ, to je novo otvoreno, i jako je lijep, treba tamo isto otići, vidjeti. U Beču, u stvari, gdje god odete, svugdje je lijepo. Svugdje. Kafići, restorani, bilo gdje da uđete, bit ćete oduševljeni. A naši ljudi? Kuda idu? Naši ljudi svugdje idu. Svugdje, kako god se kome svidi, tamo ode. Većinom naši se nalaze u našim restoranima, to vole. Austrijski i bečki restorani, recimo kao što je Schweizerhaus, sa štelce i Budva za pivo, to je najposećenije i od svih turista i od našog naroda i od Austrijanaca i sve to je njima Schweizerhaus nešto posebno. Da. Treba se otići i na Heurige. To su vinari koji imaju svoje restorane gdje se pije samo vino. I kada naši mešaju Austriju sa Nemačkom pa kažu idemo na pivo i kobasice, a to je u stvari Bavarska, to je München. Beč je nešto finije, tako. Yes. Tamo se pije dobro vino, jedu se lepi kolači. Yes. I imamo, da, lepe torte, hotel Saha, u konditora je Hajina, konditora je Obala, mnogo lepih kolača, stvarno. I ustavno, mnogo su lepše i ovim drugim državama gdje sam bila, nisam vidjela tako lepe kolače i torte koje kao u Beču. Bez obzira gdje sam bila. Sve su to neki bifeji, veliki, što ja znam, po 10 metara, ali svi su kolače, svi su pravili na isti sistem. Isto švitraca, isto. Kod nas u Beču ima i dosta naših ljudi koji izlaze i dijaspora gdje pravi pozorište i muzičke večeri, recimo kao ja što pevam jedan hor, zove se A-hor i tu sam član neke godine i po dana, tu sam upoznala mnogo dobrih ljudi, moje drugarice i drugovi. Mislim, jako je lijepo, puno nas zovu da im gostujemo, koje ideje i tako, ali sad je pauza, po septembru počinjemo opet, a meni je to jako lijepo, to me ispunjava nekako. Idem isto jedan dan da radim, gdje sam radila pre u prodavnici modnoj kući Hemera, gdje sam radila i odatli i otišla u penziju. Radim jedan dan nedeljno. I to je za mene, to me ispunjava. Za mene i za moju dušu. Znači, lepo je dočekati penziju u Beču. To svakako jeste. Nadam se da ćemo se vidjeti u Beču. Nadam se, dobro mi došli. Čekam vas da dođete u Beč. Uvek ste rado pozvani i dobro mi došli. Vidimo se.